Reality vesti, kale su tu. Klikni na video, sve ćeš vidjeti tu. Skandalni show, sve što te zanima. Sa nama uvek najnovije se otkriva. Pozdrav dragi pratioci. Danas vam donosimo ekskluzivne vesti iz sveta realitija. Nakon što je Maja Marinković objavila na društvenim mrežama da letuje u rodnom mestu Filipa Cara, Crikvenici, Filip nije ostao nem i hitno se oglasio. Njegove reči su bile direktne, a poruka koju je uputio Takiju i Majinom dečku Stanislavu Krofaku šokirala je mnoge. Ostanite s nama da saznate sve detalje ovog dramatičnog obračuna. Filip Car, poznati bivši učesnik realitija, nije mogao da ostane ravnodušan nakon što je Maja Marinković, njegova bivša devojka, obavestila pratioce na društvenim mrežama da uživa na odmoru u Crikvenici, njegovom rodnom gradu. Ovaj potez izazvao je lavinu komentara, a mnogi su se pitali kako će Car reagovati na ovu provokaciju. U svom odgovoru Car je jasno stavio do znanja da nije zainteresovan za sukobe, ali nije propustio priliku da se osvrne na komentare koje je dobio od svojih sugrađana. Rekao je da ga ljudi zaustavljaju na ulici i šalju poruke, sugerišući da je Majina poseta Crikvenici viđen kao neka vrsta atentata. Međutim, Filip je odlučio da stvari sagleda iz drugog ugla. Ja nisam Kristijan niti taki da glumim carinika i govorim da neko nije dobrodošao u moj grad ili državu. Naprotiv, voleo bih da što više ljudi poseti moj prelepi kraj i da svi u mom gradu imaju koristi od toga, izjavio je Filip. Dodao je da Maji i njenom dečku Stanislavu želi srećan odmor i da uživaju u Crikvenici i okolini. Ovaj neočekivani odgovor Filipa Cara iznenadio je mnoge, pogotovo zbog njegove smirene i racionalne reakcije, što nije uvek bio slučaj kada je reč o Majinim postupcima. Šta vi mislite o Carovom odgovoru? Da li je ovo znak da je Filip preboleo prošlost ili se iza njegovih reči krije nešto više? Pišite nam u komentarima vaše mišljenje. Ako vam se dopao ovaj video, zapratite nas i lajkujte. Ne zaboravite da uključite notifikacije kako biste prvi saznali najnovije vesti iz sveta realitija.